Daro, da li je bilo teško odabrati poklon za Jelenu Krlevuš? Pa, ona ima sve, tako da... ovaj, u principu, kao i meni, treba samo jedna lepa pažnja. 101 ruža. Šta poželite Jeleni Krlevuši za rođendan? Pa, danas sam pročitala, mislim da to Ana Bekuta napisala i to mi je jako slatko, da želim je puno suza, suza, ali smeha. Znamo da vas dve niste jedan deo života bile dobre, evo ponovo ste. Pa koliko se raduš zapravo što ćeš večeras biti na proslavi rođendana Jelene Krlevuši i možda čak i zapevati neku vašu omiljenu pesmu? Pa znaš što, ja mislim da će ovo biti malo onako intimniji rođendan, pošto se zbog situacije koja se sve dešavala, izgubila je majku, tako da večeras ću da uživam, da se smejemo i idem večeras na nastup, ja večeras pevam u Novom Sadu, tako da ću tako uživati. Neću dugo moći da budem, ali ću uživati.